Kakav mi je sladak, aksolotl, kako je lijep. Kurte, šta ti je bilo, šta se desilo? Izgubio sam svog omiljenog guštera. O, evo ga! Sakrio se među igračkama, stani! Čekaj, sad ću te uhvatiti. Ej, gde si? O, on je u knjigama. Sad ću te sigurno uhvatiti. Iza koje knjige si se sakrio? I ovdje ga nema. Gde bi mogao biti? O, znam, na mojoj glavi je. Super, uhvatio sam te. Od mene ne možeš pobeći. O ne, padam. O, gdje je moj gušter? O, evo ga. Kurte, tvoj gušter je tako smiješan. Hajde da mu napravimo kuću. Odlična ideja. Hajde da probamo. Pokrit ću svog guštera. A sad mi treba, ova daska. Da. Treba skloniti sve suvišno. A sada stavljam ovdje lepak. Super. Stavljam stakla sa svih strana. I gotovo. Što? Britney, gde si bila? Jao, izvini, plivala sam na morskom dnu. Trebalo mi je da sakupim malo dekoracije za akvarijum. Vidi, našla sam morske zvezde i alge. Moj ljubimac obožava sve morsko. Sad ima mnogo lep akvarijum. A možda u torbi ima nešto iza mog guštera? Šta je to? Moja ruka! Našao sam morskog ježa! To stvarno boli! Izvini, hteo sam da nađem nešto cool. Šta? Ti hoćeš pesak? Imam ideju. Treba mi ova iglica. Da, sad čekaj malo. Super, pozajmit ću malo peska. Da, skupit ću kantu. To je super ideja. Treba napuniti kantu dok tata ne vidi. Mislim da će tog biti dovoljno. Super, donao sam pesak. Sad ću ga sipati u akvarijum. Treba više peska. Mom gušteru se jako sviđa. Zatim ću rasporediti korale. Kako divno. Uživaj, dragi, to je sve za tebe. Ko je to kod tebe? Leptirica? Kako slatko. Mom gušteru se sve jako sviđa. I već se upoznao sa svojom komšinicom, aksolotlom moje sestre Britney. Iskreno je ona je napravila baš lepu kućicu. Dakle, naneću ovdje puno lepka. Odlično. Spojit ću to sve zajedno. A zatim ću odseći nekoliko dela. Tako je. Gledajte, napravila sam pravu stenu. Ovo čak i opušta. Kako divno. A ovdje ću zalepiti malo mahovine. Treba dodati što više zelenila. Još malo i to je to. Mogu staviti stenu u akvarijum. Gledajte, mom aksolotlu se jako sviđa. Može da sedi na njoj. Ćao, draga. Izašla si da me pozdraviš? Tako si slatka, volim te. I ja ću također napraviti stenu za svog guštera. Gledajte, baš sam brzo uspeo. Stavljam u akvarijum. Sada moj gušter također može da se odmara na njoj. Šta sada želiš? Kućicu? Naravno. Hajde da iskoristimo stari kokos. Kako da ga otvorim? Ne ide. Zamolit ću mog brata Kurta. Razbij, molim te. Joj, Kurte. Uspeo si. Super.
Baš ti hvala. Ajde da probam i ja. Da li je uspelo? Da, cool! A sad ću uzeti bušilicu i napravit ću nekoliko rupa. O da, kako cool! Ekstra! Sada uzimam lepak i ukrašavam kuću školjkama. Joj, tako divno! Stavit ću kućicu u akvarijum. Draga, jesi zadovoljna? O, gledajte kako je srećna. Ali nečega nedostaje. Tačno! Treba napraviti cvetno drvo. Joj, prelepo. Zakačit ću ga ovdje. Ekstra! O, šta se to čuje? Kurte, šta radiš? Pomoć! Hej, ne boj se, Britney. Ups. Pa dobro, samo sam hteo da isečem granu. Ukrasit ću akvarijum mog guštera s njom. On je oduševljen. Ovdje ću staviti biljku i posudu za vodu. O, gušter, tako si ožedneo, jel da? Imam još jednu ideju. Uzet ću svoje omiljene Lego kocke i napravit ću zamak. To je lako. Vidi, sad imaš svoju Lego kućicu. Cool. Britney je ustala. Već znam kako da se izvinim. Eto ti ukras za akvarijum. O, baš ti hvala. To je zaista prelepo. A dole ću staviti lampe sa šarenim svetlom. Ispalo je super. Moj aksolotl je presrećan. O, divno. A šta to radi tvoj gušter? O, i njemu se sve sviđa. Ti si super, brate. Došlo je vreme za ručak. Našao sam idealnu bubu. Britney, jesi videla? Baš je super, jel da? Ma daj, vidiš šta ja imam. To je crv. Fuj, odvratno, skloni ga od mene. Jel se plašiš? Kukavice? Prijatno. Jedi, dragi. O? Eto i tebi, draga. Uživaj. O, cool. Svaka nam čast. Da, mi smo odličan tim. Napravili smo tako divne kućice za naše ljubimce. Tvoja kućica je tako brutalna i cool. A vidi se da je gušter prezadovoljan. Pogledajte kako uživa. Aha, ali ni tvoja kuća nije loša. Mnogo je lepa i slatka. I aksolotl je presrećan. Ja mislim da je to najvažnije. Da, 100%. Mi smo super. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!